jedan do 10 sedimo mi. 8 i pol. Ma duvajem kurac. Sedimo u slučaju. 8 i pol. S 10 pička ti imati ljede, 8 i pol. Slušaš? Pa najviše. Me slušaš? Sedimo kod mene. Na početku izvoni neko na vrat. I otvorim ja vrat oko 101 ruža. Ja ga stala. Kako je, kada je neki drugi vrat? Gledam, on mi kući. On mi kući, brate. Ja gledam, kako mi žalje cveće kad je on tu, brate. Dolazi čovjek kao nosi, kao ne znam od koga je. Ja sad gledam njega. Ba, majke mi sam si tvor, kako mi žalje. Ja mi on rekao kao od mene. Kako je ovaj, kako si tu? Da, brate. Mora da je neka greška. Neka greška. I kao od njega. Ja mu rekao, kad se stoja na ružu, rekao, mogu si joj kupiš, rekao, kog hoćeš da jedemo, znaš. Ne boš je poslao djevojci kamil, znaš. Ne boš je poslao djevojci kamil na ružu. Dobro, ne boš je u kešu. Kamil ruža. Moj Slobodan je tad nije imao ništa i meni je to značilo, to je puno bilo. Kamil ruža. A što je ovo što se desi?